ljudi, mini unboxing. Samo što sam se imamo Zara, imamo Bershku. Stoj. Htjela sam da uzmem neke nove stvari u Zari, ali tek sutra im stižu nove stvari, tako kaže u toku sledeće nedelje će sve izložiti, tako da sam našla nešto što mi treba, ono kao radim. Crveni sako, je ovako crni i beli i topi stvarno. Mislim, ovo je klasika koja mi uvijek treba, tako da uzela sam njega. Uzela sam nešto kao naša neka Sephora, to su kao za obrve, olovke, za svašta nešto. I uzela sam do Bershke. Uzela sam, ovo mi nije loše, ovo, sad ne sam da pokažem mužu da hoće da ga nosim, ovako obiće me. Ali ovo kao ide ovako, ne provaljujete. I top je u Bershka, znači Bershka i košta tipa 30, ne znam koliko to, 3000 dinara, ne znam. Dalje imamo haljinu koju imamo u crvenoj, beloj i bež boji. Ne, nemam beloj, crvenoj. Beloj nisam htjela uzmem, uzela sam haki cvet. I onda sam uzela ovaj body običan za ovaj sako. I uzela sam suknjicu, nisam htjela... Uzela sam... Ne mogu ja da vam radim haul i onda me pita što ne snimam, zato što imam jedno dete. Imam jedno dete desno. Goša sedi tu. I imamo suknjicu. Goša! Ovo su i bluzice, ali nisam htjela da uzmem zato što imam milion crnih bluzica, pa ono kao moću da kombinujem. Uglavnom, ovo je skroz duga suknja, ne znam, ima ovo čudo neko ovde i eto, to je to. Uglavnom, uzela sam nešto osnovno, htjela sam da vidim one čizme u Zari, imaju neke mnogo dobre i nisam ih našla, kažem, stiže im tek sutra. Probala sam u Bershkoj, imaju tako slične, ali uopšte mi nekako ne stoje, tako sam bila u fazonu, brate, kao išla sam specijalno zbog tog modela. Nije mi bio dobar, tako da ne znam da će i ove Zarine biti dobre ili neće. Uglavnom, to je to. Nadam se da vam se dopao mini haul. Ljubim.